Tako je, sad idemo uživo slikom u Vranje. Milica Jovanović nam se uključuje. Lepa tema, zaista. Milice, dobro jutro. Izvoli. Dobro jutro iz Vranja. U ovom javljanju razgovaramo sa Velinom Stamenković, učenicom gimnazije Bora Stanković i muzičke škole Stevan Mokranjac u Vranju. Povod je sjajan, ona je ostvarila zapažene rezultate na takmičenju učenika srednjih škola u italijanskom jeziku pod nazivom In Canto Italiano. Zato nam je velika čast da razgovaramo sa njom. Velina, najpre čestitke i hvala što govoriš za naš program. Hvala vama. Kako je sve to izgledalo? Takmičenje je bilo zaista predivno. To je bilo spoj italijanske muzike, emocije i osjećanja. Bilo nas je 6 devojaka iz različitih gradova i svaka je imala nešto svoje što bi prenela publici. Ko je organizovao uopšte takmičenje? Takmičenje je organizovala ambasada Italije u Beogradu u saradnji sa Dante Alighieri Vranje na čelu sa predsednikom Gaetanom Paolilom. Takmičenje je bilo na republičkom nivou i u okviru programa Nedelje italijanskog jezika u svetu. Želim da napomenem da se žiri sastojao od 15 učenika iz Altamure koji su došli ovde na razmenu i 5 profesora koji predaju solo pevanje i klavir na akademijama u Italiji. Tako da je takmičenje bilo zaista vrhunskog nivoa. Kojom si se pesmom predstavila i koliko dugo si se pripremala? Izvela sam pesmu Senza pietà od Ana Okse. Pesma je zaista snažna i emotivna i kada sam stala na binu trebalo mi je nekoliko trenutaka da shvatim da sam zapravo tu i bila mi je želja da prenesem emociju publici. Kada je bilo proglašenje pobednika, trebalo mi je par sekundi da shvatim da se to zapravo dešava. Želim da napomenem da smo sad u petak bili u italijanskoj ambasadi u Beogradu, gde su bila mnogo uvažena lica i ambasador, njegova ekscelencija Luka Gori. Ono što verovatno mnogi zanima jeste to da li si očekivala pobedu? Nisam očekivala pobedu, nisam išla sa namerom da pobedim, već da prenesem tu emociju koju pesma ima. Kakvi su ti planovi za dalje? Planovi za dalje želim da postanem profesor klavira, da se bavim time što volim i to je to. Koju bi poruku prenela mladima koji te sada gledaju? Da prate svoje osjećanja i to što vole i eto želim ovom prilikom da pozdravim predsednika Gaetana Paolila i udruženje Dante Alighieri, direktorku Suzanu i profesorku francuskog Suzanu, jer bez njih ovo ne bi bilo gde jesam i to što jeste. Hvala najlepše na izdanom vremenu. Hvala vama. Toliko za sada od nas iz Vranja što se tiče ovog takmičenja. Hvala Milice, tebi i tvojoj sagovornici. Milica Jovanović iz Vranja zaista nam je donela jednu lepu priču. Mi nastavljamo dalje. Moskva je saopštila da nije potvrdila pisanje zapadnih medija da je